kreativni hijatus, vreme da podvučeš crtu, shvatiš šta ti u životu važno, da napraviš presek, što se kaže, onoga što je bilo i onoga gde želiš da ideš. Za mene je to, da kažem, bila ova godina. Postoji, naravno, zvuk koji je, pa ja bih rekao da je naš zvuk, drugačiji jeste. Da li je nov, taj zvuk je meni od početka, od prvih momenta kada sam sanjao o tome da ću imati grupu i nešto stvarati, on je rastao i ti neki svetovi su se otvarali. Ja pretpostavljam, kada ljudi pitaju da li je novi zvuk, da mislim na određenu vrstu žanra. Pa da li ćeš sad otići u ovu vrstu žanra ili neku drugu vrstu žanra, pošto smo mi dodali zrno elektronike na zvuk koji inače imamo, koji je ispunjen tradicionalnim instrumentima, grlinim pevanjem, crkvenim pojanjem, orkestarskim deonicama, gitarama koje su kao izašle iz nekog epskog filma, znači sa nekim, gde se neki zidovi ruše. U to smo dodali i neku elektroniku, ali tu ima još toliko različitih mogućnosti igranja sa zvukom koji prvenstveno su inicirani kod mene u tom unutrašnjem svetu pričama. Svaka pesma koju sam napisao do sada je, da kažem, jedna zvučna priča ili slika iz mog života ili nešto što se u mom unutrašnjem svetu desilo. Da li Samson može da ostane bez svoje? Ne znam. Vidi, sve što je vezano za muziku i za tu moju umetničku stranu ličnosti je vezano za mene u tim mojim unutrašnjim svetovima. Frizura je deo, normalan, prirodan deo te moje ličnosti u mom unutrašnjem svetu, kao što su ovi kostimi sa kojima sad imamo planove, naravno da se i neki novi naprave koji opet su iz ovoga nekog unutrašnjeg sveta. Ja se potpuno prirodno osjećam u ovom, da kažem, imidžu iz prostog razloga što moj unutrašnji svet je po meni postao jedini način da ja mogu da funkcionišem u ovom spoljnom svetu. Kada čovjek ima, da kažem, takvu maštu i kada kreira stalno neke paralele univerzume i različiti zvuk i razne neke priče koje gde više ne znaš ni da li su bile deo unutrašnjeg sveta ili su se zaista desile u ovome spoljnom. Znači, te granice su razbijene odavno. Negde je potpuno je prirodno i logično da bih mogao da funkcionišem u ovome novom svetu. Negde izgledam na način onako kako čovjek sebe vidi, da li je to alter ego, da li je to Samson sa svojom kosom, da li je to Peter Pan, da li je to Mali princ, pa je nekako inspiracija došla odatle. U svakom slučaju, da kažem, i ove neke imidžije i taj scenski nastup i scenski kostimi su deo mog nekog redovnog, normalnog života. Dugoročno gađamo na to da napravimo jedan dobar krug oko sveta. Jedan krug koji će biti i ovakav, i ovakav. Znači, bukvalno po svim meridijanima, sa svih strana, sa jednim, da kažem, to je taj neki finalni svet koji vidim, kako ta bina treba da izgleda, kako scena treba da izgleda i na koji način treba da prezentujemo našu muziku. Od početka do sada je taj cilj uvek postojao i verujem da smo mu sada, pogotovo u ovih godinu dana kada sam imao vremena da prođem od početka do kraja sve i produkcione aspekte i umetničke aspekte i tehničko izvođenje i dešavanje tog događaja, onako deluje da ulazimo u epicentar tog mog kreativnog sveta i sa njim bih želeo da proputujemo i da kažem, napravimo tu neku finalnu izjavu vezano za našu kulturu, za našu tradiciju, da je to taj umetnički doživljaj i to ta umetnička priča onoga ko su mi kao narod, ko su mi zaista u duši i, da kažem, kakvu tradiciju predstavljamo.